Dobar dan svima i dobrodošli u novu analizu. Ja sam Filip, a vi gledate serijal Ćafi analizira. Danas imamo jednog dečka koji je također poslao videe. Pregledao sam šta ima da se vidi i nadam se da vam se sviđa zvuk mikrofona. Izvinjavam se svima koji gledaju ovo sa slušalicama trenutno. Pregledao sam borbe, odnosno nisam gledao cijele borbe, gledao sam samo koliko traje. I danas ćemo u ovom videu da izanaliziramo tri borbe od dečka koji je poslao. Znači ovako, kaže: ja sam Uroš Cović, imam 12 godina, sudije me ne vole baš jer me skoro svako takmiče pokradu, volim tvoje i tvoj judo, a ovo su moje borbe. Borbe su iz Kraljeva sa takmičenjem 14. oktobar. Ovo je prva borba. Ja sam u belom kimonu. Hvala puno što si poslao borbe pre svega. Sudije me ne vole baš, sad ne znam koliko je to tačno, s tim da imaš 12 godina. Ono, još si mali da te sudije ne vole. Da, ali svakako nepravda je uvek i uvek će biti, a po tom pitanju ne možemo ništa da uradimo. Jednostavno, ono što možeš da uradiš što se tiče toga na judo je da uzmeš i zakucaš protivnike za 100 i pona, onda ne mogu da sude ništa. Znači, beli kimono, a ovo je prva borba, ja ću stišati toliko. A što vidite, 50 sekundi traje. Dobro. Da vidim prvo još jednom ovo. Kvalitet je takav kakav je, poslao mi je preko maila. Svako ko bude sljedeći put slao, ako hoćete naravno da analiziram vašu borbu, dole u opis. Imate Instagram, evo ga i ovdje. Ili se javite putem maila, evo ga ovako ovdje. To je to. Kvalitet je takav kakav je, ali odradit ćemo sad za početak tako kako je. Nema šta, ajmo dalje. Znači evo prvo, ovo je sode koji si napravio ovako. Znači, sve je okej bilo, ovaj rukav je mogao malo dublje. Mada je, može i ne mora. Znači, mogao je malo dublje, bilo bi ti malo lakše. I ono što si uradio je... nisi poveo sa sobom, znači sa, nisi poveo za sobom, znači ti si ušao iz mesta, povukao si ga i tu si ostao, znači evo ga, vidi ovo, kako si ga povukao, bukvalno si stao, aj viš, stojiš iz mesta i da si ga cimno prema sebi, povukao ga, da, viš, ti si samo okrenuo leđa i on jednostavno iskoračio i tu ostao. Znači, poradiš malo na tome, povedeš za sobom slobodno i onda napraviš ulazak. Ne kažem, nije bilo loše svakako. Idemo dalje. Desna rever, dobar. Pokušaj se nage. Evo ga, lepo. Nemo još jednom. Znači, još jednom da vidimo onaj prvi. Znači, desni rever, dobar pokušaj, ali vidi šta ti fali ovdje. Trebao si dosta više da počučneš dole i onda bi mogao lakše da mu dohvatiš, odnosno da mu prođeš nogom između, tu skroz. Jer ovo je bilo dosta plitko više. Okej je bilo, ali tek si mu pipnuo nogu. Znači, da si se spustio još malo dole i još malo ispravio leđa i malo niže, to je to. Generalno... okej, ulazak svakako. Evo ga, seo nage napakovan, perfektno. Malo ti otišao preko ramena, plitko si uhvatio ovu ruku. Znači, kad radite seo nage, gledaj tu ruku da prihvatiš to dublje za rame i onda čupaš dole. Ali generalno, ovo je okej bilo, prirolao si preko njega, vazari. Opa. Opa!
sode na drugu stranu. E viš, viš kako ovo bilo lepo, kako ti je natrčao i kako si onda lepo ušao. Evo ga, vidi kako si lepo ovdje pogodio noge. Onaj prvi ulazak si bio napravio ovdje i sviđa mi se što radiš na dve strane, svaka čast. Jako lepo bacanje. Ipon, završena borba. Odlično. Ajmo, borba broj 2. Znači, borba broj 2. Ovo je mogao da bude vazer, jer realno, ne znam da li je borba od početka, ali... Znači, jednostrani gard. Ok, ulazak. Evo, možda je mogao da bude vazer. Jeste bio vazer, odlično. Idemo dalje. Opa, bravo. Volim što radiš na dve strane. Znači, jako malo boraca može da radi i na levu i na desnu. Vidim da ti odgovara više leva nego desna na nju bacač. Znači, lep ulazak skroz. Opet kažem da si malo dublje preko ramena. Više mogao si da ga završiš za ipon. Ali, nećemo da kukamo. Znači, pobedio si borbu baš lagano. Znači, evo, za sve koji treniraju judo, ljudi, radite na levu i na desnu stranu. Posle, kada budete trenirali 10 godina, nećete moći da radite na jednu stranu ceo život. Posle, kad treba se okrene na drugu stranu, pa je čak i za polaganje samo, bit će problem. Tako da na treningu slobodno vežbaj levo i desnu stranu. Biće ti mnogo bolje. Evo ga, desni se na nage. I levi se na nogu. Bravo, jako lepo. Baš odlično. E, nisam pročitao što si rekao za drugu borbu. Ovo je druga borba, ja sam sa belim pojasom, beli kimono, nažalost ne mogu da nađem cijelu borbu. Aha, da. Ima smisla, nema veze, ovo je cijelo bacanje, svakako to smo vidjeli. I ajde, odradit ćemo i treću borbu, taman jedan lep video da ti ovako napravim. Kaže, ovo je moja treća borbica sa belim pojasom i belim kimonom. Baš sam ti zahvalan što si mi analizirao borbe, hvala, a usput bio si odličan na državnom ove godine. E, hvala puno i drago mi da čujem da si gledao na državnom, to je bio baš put i baš sam se ono potrudio. Tako da, hvala ti puno što si poslao, a ostali, ponovo ponavljam, Instagram, mail, dole u opis, komentari, piši ako želiš. To je to, borba broj 3, ajde vidimo. Opa, ovo je malo duže. Ovo treba da je lagano. Ovo treba da je lagano. E, ovako, sad desni moram. Ovo treba da je lagano. Da, ovo jeste bilo dobro, samo kažem, treba da povučeš prema sebi. Treba da ga povučeš sebi. Ok, morate ući iz otvaranje noge pa uđeš. To jeste ok, ali morate je moja specijalka, pa ajde, mogu i da ti kažem. Drago mi da se vidio da si ušao to. Znači, kad budeš otvarao nogu, moraš da ga izvučeš sebi. Ako mu otvoriš nogu i kreneš da uđeš, on ostane stabilan. Ti si već tu u problemu. Ovo treba da je lagano. Aga, otvorio si mu nogu, ali vi koliko si daleko, ja kažem, ne ulazi iz daleka. Moraš mu malo prići i onda ući. Ili ga povući za stopom, samo da krene. Znači, on napravi korak prema tebi, ti okreneš leđa, onda iskoristiš taj njegov moment. Ali sad ovdje, kao što vidiš, i dosta si daleko, vidiš gdje si ušao ovako daleko. I onda on jednostavno, vidiš kako ostao stabilan, samo te prskočuje na drugu stranu. Nisam i dao kutanje ovo. A, ništa. Eto, vidiš, sad sam malo pre rekao o tome. Ovo jeste ok ulazak, vidi kako si lijepo ubacio. Ali pogledaj ti gdje si ti daleko od njega. Jako si daleko od njega. I to jeste jedan problem.
treba da ga povučeš prema sebi, da krene na tebe ili da nađeš neku poziciju malo bliže, da mu otvoriš noge, ali da budeš malo bliže. Ajmo dalje. Svakako da ne misliš nešto pogrešno, da je nešto loše. Ne, morate jednostavno teška tehnika za naučiti i steknuti osjećaj za nju. Ko ima dobar osjećaj za morate, on će da baca, jer ti kad pogodiš osjećaj iz ove tehnike, malte ne, nema vađenja. Vidjeli ste svi Majdova kako je Toto bacio isto tako na morate, mislim da je bio jednostrani gard i gomilo bacanja, jednostavno kad uđeš, nema vađenja. Ajmo da idemo dalje. Tako je! Vidiš, ovo je nešto drugo. Viš kako si pogodio lepo, ali zaronio si glavom dole i onda ti je prešao na drugu stranu. Znači kad radiš morate, glavu gore i samo rotire iz tela. Znači nemoj da roniš glavom dole, nego glavu digni i rotire. Tako je! Lepo. Tako je! Da, kam je šiku gata, me vi kako lepo. Dobre. Sad verujem da je ovdje kontrola lagano. Ma da, odlična kontrola. Odlično. I tako osvaja prvo mjesto. Ovdje kod mene na kanalu su neki koji osvajaju prvo mjesto, samo ja nisam. Da, inače ove godine nisam osvojio ni jedno prvo mjesto, imao jednu bronzu, jedno peto i jedno srebrno ili drugo mjesto. Nebitno, bit će sljedeće godine. Manje više to nebitno sada. Znači, odlično odrađeno, rekao sam ti sve za morote. To ako poslušaš, bit će ti mnogo bolje. Jer kao što sam rekao, morate jeste moja specijalka. Ali mi je smišljeno i rajv gore. To je to. Hvala ti puno što si poslao. Nadam se da uživaš u video kao i vi ostali gledaoci. Hvala na gledanju i mi se vidimo u sljedećem klipu, vlogu, analizi ili sličnom. A do tada,